ni gitare što je svirala, ni vina u čašama. Tjeskoba je meni odnijela i... Halo? Dobar dan. Milane, iskreno moram da vam kažem, ne prima mi se danas posao. Ajde, ma nisam, ne prima mi se. Ajde, evo vam broj. 064-1478-197. Tražite Nebojšu. Jeste, kažite da ga čika Nebojša da vas je poslao, vi tražite Nebojšu. Jeste, ajde, Nebojšu, ajde, izvini, zdravo. Tjeskoba me tebi uzela i... O, neka mi vjetar... Halo, Nebojša je ovde. Aha, da, čika Nebojša vas je poslao, jel? Ne primamo se posao danas, pa znam. Da, vidite, Milane, ja nisam danas nešto raspoložen da primim posao. Jeste, ni ja nisam. Ajde da vam, nemojte zameriti, nisam, evo vam broj, ajde pozovite 064-1478-197. Javit će vam se Nebojša. Jeste, on je dizajner, on će vam, sve će vas, sve, jeste, on će, ajde, doviđenja. Oči su se navikle na mrak. Oči su se navikle. Halo, jeste, Nebojša je. Aha, vas je, Nebojša vas je poslao, on nije raspoložen danas da primi posao, a njega je poslao čika Nebojša, njemu isto nije do primanja posla danas. Ja, ne bi da primim, ajde, nemojte zameriti, ajde, doviđenja, ajde, ba, ponedeljak je, bada, dovid, ajde, se navikle, oči su se navikle na mrak.